gospodine Vučiću, sve čestitke, opravdali ste ulogu favorita, ubedljiva pobeda, vaš komentar utakmice, kaže i Zorana, vi idete prema svom cilju, želja je plasman u viši rang, pa najpre komentar ove utakmice, onda i ambicije do kraja sezona. Jeste, mi smo večeras dobro pripremili utakmicu i dobro smo jako dobro otvorili utakmicu, onda smo na početku stekli prednost od par golova, znači mi smo jako dobro odbranu, davali smo lagane golove iz kontra, odvojili se ovdje u prvih 10 minuta i to je već nagovestilo tok jedan utakmice, ekipi Pirota je bilo jako teško da se vrati u igru. Mi smo zadržali koncentraciju, prvo polovreme podigli to na 11 razlike i već u prvom polovremenu rešili pitanje pobjede u ovoj utakmici. Ne odustajete od borbe za prva dva mesta koja je u viši rang? Jest. Mi da bi ušli u ligu moramo da pobedimo direktne konkurente. Ne možemo rešiti nego tako. Izgubili smo kući od ekipe Minakve. Ja kažem, to je jedan poraz koji nije smeo da se desi. Odigrali smo jako loše u Zaječaru. Oni su zasluženo tamo pobedili i sada imamo tešku situaciju. Ne smemo da izgubimo utakmicu do kraja ako hoćemo da uđemo u ligu, znači naš cilj je da idemo iz kola u kolo, ovde je izgubio Zaječar prvo kolo, mi smo pobedili večeras ovde i da kažem, anulirali smo možda taj poraz od Minakve, što ne kaže, ništa nam ne garantuje, imamo još 7-8 utakmica, od toga 3-4 jako teška gostovanja i mi idemo iz kola u kolo i samo tako različno. Hvala i mnogo.